koji su to fizikalci bili. Ono što smo tada mi zapazili da su u to vreme bili stvarno fizičke predispozicije bile apsolutno dominantne u odnosu na neku evropsku i našu košarku, ali su zato bili ono tvrde ruke, kako bi mi rekli, dosta su imali problem sa šutem, kamenci što bi se reklo. Da. Ali se to sad dosta promenilo, evo i Amerikanci su počeli ozbiljno da pogađaju. Postali su, boga mi, ozbiljni šuteri, pa vidi, i šut ostali je, su fizikalci. Šut je stvar treninga. Jeste. Pokojni Boško Đokić, mi smo kod njega, koliko smo nedeljno, morali od 600 do 1000 ubačenih da imamo. Tako je, da. U toga više nema i sad stalno se pitamo kako to više nemamo, te dobre šutere. Pa ako hoćeš da budeš dobar šuter, moraš mnogo da šutiraš, mnogo da vežbaš. Šut je, kao i svaki ostali segment košarke, vrlo bitan. Znači, hiljade i hiljade ponavljanja. Kad dođeš u fazu da ne razmišljaš kako šutiraš, a da gledaš koš i da ta lopta, kad je izbaciš iz ruke, znaš da ulazi, onda si nešto uradio.